Nije da nisam dogovorio, ali ni jedno nisam, ti tako... Dobro, a ti nisi svjestan što si izgovorio, očigledno. Vratili smo se kod vas, zamolit ću vas za tišinu. Nastavljamo dalje, Jovan Ilić, Blic Zabava. Dobro večer za drugari još jednom. Dobar večer i oče još jednom. Nastavljamo tačnije temu koju smo i započeli pre samih reklama. Mateja i Anđela u glavnim ulogama. Anđela, imam jedno i pitanje i konstataciju za tebe. Dobro. S obzirom to da te, ne mogu reći Mateja, nego za drugari gledaju kao hladnokrvnu osobu, neko ko nema emocije, ko nema štit, da li bi ti možda bilo lakše kad bi ispričala o čemu se radi? Tačnije, zašto si ti postala takva kakva jesi sada? Pa iskreno ne bi. Ne bi. Zato što je to baš tema koja je, pa eto, vi shvatate što sam ja tako i malo onako, eto je hladno krvno, ne znam kako drugačije da kažem. Prosto ne znam kako to uopšte, to mi je tema o kojoj zaista nemam ja prvo, na neki način, to je porodična tema prvenstveno. Da je to nešto što se samo mene tiče, kao što je Vik imala svoju baš ličnu priču, ili ne znam tko je bio tu Mija, to je nešto drugo. Ali pošto to prvenstveno tema mojih roditelja, pa tek onda mene, kao njihove ćerke, ja zaista to ne bih ovdje iznosila, jer ja sam tu, oni nisu tu. Ali da bi oni možda shvatili poentu toga što sam ja tako, imam taj neki gard i što stvarno djelujem kao da nemam emocija, a zapravo ih imam vjerovatno više nego svi oni zajedno, ali ne mogu ja to da pokažem. Prosto meni ta situacija zauvijek promijenila i to je to. Ja to ne mogu nikome ni da objasnim, da ispričam, jer eto, prosto dala sam već razlog zašto. Zar ne misliš da bi ti bilo malo lakše, da bi se malo lakše osjećala, jer sigurno će sad za drugari, kad sam ovo spomenuo, pretpostavljam i u narednim danima o tome pričati i nekako do toga će i doći između ostalog? Pa doći će, ali opet kažem, ja nisam dužna da se zbog te teme, jer nije moja lična, objašnjavam bilo kome, realno. Mogu samo ako dođe već do toga da potvrdim jeste bilo je to i to i to je sve što ćete od mene čuti. Jer zaista to su neke teme koje su stvarno, stvarno osjetljive. To nije nešto se dešava svaki dan i svakoj porodici i nije, eto, i nije... Zato i kažem, jer mnogi te napadaju, ne mogu da sagledaju tu tvoju drugu stranu, dok i sama ne istupiš. Ja ni ne želim. Evo, vjerujte mi, totalno mene ne interesuje i od tada već šta će ko da kaže, šta će ko da misli, šta će ko da priča. Mene ne dotiče. Ravna sam linija, mene zaista to ne dotiče. Mene, evo, na primjer, ovaj dečko jedini koji me ovdje izvređao, mene to stvarno nije dotaklo. Jer prosto... Tako, eto, kad neke stvari posložite u svojoj glavi i shvatite šta je jedino što vam je bitno u životu i što je jedino što ne može da se poredi ni sa čim drugim, mene sad od tad, mene ništa ne dotiče. Mene ni ovaj raskid nije toliko pogodio, ni onaj prije toga koji sam bila u dužoj vezi, ni bilo što drugo. Mene jeste on povrijedio kao dečko jer nije trebao da uradi to na taj način, po mom mišljenju, ali ne može ništa da me povrijedi posle situacije koju sam prošla, prosto ne može. Zaista ne može ništa da me povrijedi do te granice, to su već neke granice koje niko ne može da pređe ni da zasluži. To hoću da te pitam, koliko te je zapravo ta porodična tragedija te promenila? Evo sad kažeš, više od tad ne može nekako nikako da te promeni i razumem tu potpunosti šta hoćeš da kažeš. Pa, mislim, evo sad opet ulazim u tu temu, ja ne želim zaista prosto da pričam o toj temi, samo mogu da kažem da je sasvim normalno kad bilo ko preživi bilo kakvu tragediju ili nešto slično tome, neki stres, da je naravno da će neke stvari u životu da promijeni. Eto, ja sam doživjela tu stvarno, ne može drugačije da se nazove sem tragedija, koja je baš ono, baš je specifična i jedna od najtežih stvari, ako ne i najteža, u stvari sigurno najteža koja može bilo koju porodicu da zadesi, ali ne znam, prosto dok se to nekom ne desi, taj neko, nažalost, ne treba, mislim, bilo kome daleko bilo da se desi, ne možeš da shvatiš te stvari dok se tako nešto ne desi. I onda, zato ja kapiram da mene ljudi ne razumiju i ne želim i ne daj Bože da mi ikad iko razumije. Ja sam sa jedne strane donekle malo, kad je Dalila pričala, meni je bilo stvarno teško, ali opet hvala Bogu, na neki način, meni je samo bilo u tom trenutku kad sam to slušala i razmišljala o tome, jer sam ja preslušala taj video već prije i meni je to bilo stvarno katastrofa i za slušanje, za gledanje.
Samo sam pomislila u trenutku, mislim, hvala Bogu što se to, nažalost, ako je moralo da se desi, desilo tad u tom trenutku, jer sam gledala i svoje perspektive, te neke stvari koje su stvarno jako, jako bolne. Ali, nažalost, što se to njoj desila, ta neka približna, ba nije ni približna naspram ovoga, ali eto, bar, kad je već moralo da se desi, da je bolje da je bilo tad, nažalost, ako je već suđeno, nego neđe nekad kasnije. Tako da, eto, stvarno, ono, ne znam šta bih vam više rekla. To nije nešto o čemu baš volim da pričam. Tačnije, uopšte ne volim da pričam. I ako će oni svi da misle da sam ja hladnokrvna, kao što i dosta ljudi s kojima sam se i družila do tog trenutka, na primjer, su kasnije vidjeli moju promjenu, ja sam se makla od svih, imam samo dvije drugarice sa kojima se družim i to je to. I moj krug ljudi je jako, jako uzak i ne dozvoljavam da mi se niko približi, ne želim. I ko želi da vidi šta se zapravo krije iznutar mene, ja ću da dopustim to samo toj osobi i to je to. A svi drugi neka misle šta god žele, iskreno. Jel si zbog toga i bila povređena za crnim stolom kad je Mateja rekao? Jel to ta priča koja ti je... Da. Proletela u tom trenutku kroz glavu. Mislim, gledam kako to nekako najlepše da upakujem, jer znam šta se dogodilo i stvarno je i strašno i velika bol koju čovjek ne može nikad ni da prežali i samo može da nosi sa sobom, da se bori s tim. Ali pretpostavljam da ti je to na kraju u tom trenutku prošlo kroz glavu. Pa jeste, mislim, ono, mislim, na neki način... Ja danima od kad sam ovdje ušla, prosto nikad mi se nije desilo, naravno, mi se nikad nije desilo da ja sa porodicom prvenstveno nemam kontakt. Meni je to u prvih dana, ajde prve sedmice, to je sve bilo i zanimljivo i ovo i ono. I onda kad me uspičilo sve nekako, skapirala sam šta je ovo, čoveče, ja ne mogu da se čujem da pitam kako su, što mi je najbitnije, šta rade, jesu svi dobro, jesu svi na okupu, jesu svi sretni, zdravi. I onda sam samo danima to kupila u sebi. Baš zbog te situacije ja sad imam konstantni stres. Šta se dešava? Da li su svi dobro? Jesu li zdravi? Jesu li živi? Meni je to konstantno u glavi. Znači evo sad, sutra, juče, konstantno. I onda desilo se. Ja sam htjela njemu par puta da kažem, iskreno, da ne bi došlo. Jer sam znala da će doći do ovoga. To je jedina situacija do koje može da dođe i znala sam da će se desiti. Nisam znala, znali se to već napolju, ali sam pretpostavljala da će doći do ovoga i htjela sam par puta da mu kažem, ali iskreno nisam imala snage to da mu kažem, jer stvarno, evo, kao što sam sad rekla da ne želim da zalazim u tu priču, čak i on koji mi je ovdje najbliži u tom trenutku bio, nisam imala snage to da mu kažem, jer ja ne želim da me bilo ko u životu gleda kroz to, zato i jesam hladna, zato i jesam i distancirana od ljudi generalno, dozvoljavam im da vide onaj dio mene koji ja želim da vide. Taj drugi dio je samo za mene i moju porodicu i, kažem, opet ljude kojima ja dozvolim. I ne želim da me iko, baš zato ne želim ni da pričam jednim dijelom. Prvo zbog svoje porodice, naravno roditelja, brata i sestre, a drugim dijelom zbog toga što ne želim da me bilo ko gleda kroz to kaže, e, žao mi je šta se njoj desilo, ne, meni se ništa ni desilo, ja sam jednak čovjek kao i svi ovi ljudi ovdje, samo imam tu neku bol koju sam ja potisnula u sebi, navikla da živim sa njom i to je to. Šta misliš, kako bi Mateja reagovao da si skupila snage? Evo i sama si rekla da si pokušavala, ali da do tog trenutka nije došlo. Šta misliš, kako bi on reagovao na to kad bi mu ispričala svoju životnu priču? Pa iskreno ne znam. Stvarno, nisam ja njega toliko dovoljno upoznala da znam kako bi on reagovao na tako neke generalne priče. Mada znam, kada je, na primjer, Viki iznosila svoju priču za stolom ili Mija, da je njemu bilo jako teško to zaslušanje. Stvarno, znam da ga je to... Mislim... Prosto, hvala Bogu, on je imao nikakvu neku sad situaciju da ja znam bilo kakvog tog lošeg, tragičnog ili nesretnog tipa. Ali znam da isto tako je i on je emotivan, možda on to ne pokazuje ili pokazuje, ne znam kako vi to vidite. Ali znam da te priče generalno životne ili neke koje se dešavaju ljudima njega pogode, bar ovo što sam ja vidjela. I znam da mu je rekao mi je par puta da ne voli takve situacije kad se krene za stolom pričati o tome. Tako da mislim, vjerujem da bi sigurno i njega kao svakog živog i normalnog čovjeka, sigurno mu ne bi bilo ni prijatno za slušanje, kao što ni njima nije bilo tako neke priče kad su slušali ovdje. Mislim i meni samo i zajedno sa svima njima. Mateja, si ti znao za ovu priču? Jesi možda našao negde u zadruzi? Za Anđelinu situaciju? Da, da. Ne, mislim, ja sam istakao to baš kada smo započeli ovaj razgovor. Nisam znao. Stvarno je to što sam ja ustao ovdje... Zato je nju to toliko i povredilo kad si ti izjavio. Naravno, ti to nisi ni mogao da znaš. Nisam mogao da znam, da i ona to zna. Ona to zna, da ja stvarno ni na jedan mogući način nisam mogao znati to.
Ja joj sad na kraju krajeva, eto, ni ne zameram što je ona meni zamerila to što sam ja ustao i na taj način pokušao da odbranim. Kapiram donekle kroz vaš razgovor ovde težinu te neke situacije i ja stvarno upravo je ovo što govori, jako, jako teško reagujem na te neke teške priče i situacije, kao što su gledavci imali prilike da vidite kada je i Viki iznosila svoju priču, kada sam ustao ovde, bukvalno ja nekako ogromnim poteškoćama i komentarišem te stvari. Ne znam u tim momentima ni šta da kažem, ni kako utešiti čovjeka, niti da li ima potrebu uopšte govoriti bilo šta. Ne znam, sad ona ima svoj stav o tome da ne želi da iznosi, ja ću je podržati u tome. Možda ni ne treba da iznosi šta se desilo. Neću reći mnogi ovde, ali pojedinci znamo kakvi su i stvarno ponekad su ljudi jako kvarni i iz nekog besa mogu i da upotrebe to protiv nje. To ponekad može da postane i slabost u nekim njenim raspravama sa nekim kvarnim ljudima ovde. Tako da podržat ću je da ne iznese šta to šta se dogodilo. Ja, eto, opet kažem, stvarno nisam znao za to. Voleo bih da sam možda znao u toj situaciji, mada ne mislim, ne vidim da i čak i da sam znao to tada i da ustanem da je odbranim na taj način. Ne bih mogao to da ti dozvolim. Da, okej, okej. I onda znaš. I onda bi mi to dodatno povrijedilo. U redu, ali ne vidim sve i da znam za to i da svesno ustajem da je zbog toga odbranim od nečije osude. Ne vidim da je to opet razlog da mi se zameri, ali kažem, totalno nemam ništa protiv, okej, to nju negde boli iz tih njenih razloga i sve okej što se mene tiče. Pa mene ne bi zaboljalo, meni je Marko eto tako tipa to osuđivao i to, mene je to malo dotaklo, okej, Marko meni, mislim, realno niko ništa da se ne lažemo, mi smo tu svi zajedno u reality, ali nije on meni neko, ja sam s njim nisam ni upoznala generalno, ovako. Mene samo to malo onako, da kažem, gulicalo neđe tako. Kad mi neko stalno pominje da sam folirant, da ovo da ono, osuđuje nešto što ne zna. Okej, nema veze. I konstantno osuđuje, to tipa 20 dana. Konstantno ne valja ona ovaka, onaka folirant, svaki dan, nema ni veze. Baš, ali stalno se kači, nije problem što je on rekao da sam ja folirant. Nije to, to je najmanji problem. Nego što se stalno kačio za tu istu situaciju. Kad god navede da sam folirant, navede tu situaciju. Misli se u sebi, imaš što drugo da kaže zašto sam drugo folirant, nego samo za to. Pored milion drugih primjera. I onda on do kojeg mi je od jedinih ljudi, još ima možda tu par ljudi, ali najviše do njega u tom trenutku stalo, dođe i kaže to. Mene je povrijedilo zato što je meni bilo stalo do njega. I on to je rekao. Znači, ja tako na Marka nisam reagovala. Zato što mi Marko prosto mi ne znači. A on mi je značio i on je to rekao. I onda je mene to zaboljilo. Mene ne može da zaboli ako to kaže neka osoba koja mi ništa ne znači. Nego samo osoba koja mi znači. Ali izgleda da opet imamo neka različita razmišljenja, što je okej. Dobro, ali ti nisi bio u mojoj situaciji. Zato imaš različito razmišljenje. O tome se radi. Nisi mi dozvolila da kažem. Dobro. Opet imamo, ja sve i da sam znao, ja mislim da ja ništa loše nisam rekao. Dobro, nije. Sve i da sam znao za situaciju, opet je moja namera da se osuda na nju, iz tog razloga da se odbaci ta osuda, da se ona odbrani u toj situaciji, znajući da, hipotetički govorim da sam ja to znao, ja je znači branim, znajući da postoji to nešto. A u ovoj situaciji u kojoj se mi nalazimo, sam je odbranio nekom generalnom situacijom da nikada ne treba suditi. Ja sam istetovirao, imam na vratu tetovažu koja nosi poruku da nikada ne treba osuđivati na prvu, nego treba uvek stvari sagledavati iz nekog drugog ugla. Ja nikada kao mali se nisam podsmevao, ne znam, čoveku što je, ne znam, debeo. Ja sam uvek razmišljao, e, možda je proživio, ne znam, ima šeter, lupam. Ili neko ima kraću nogu, ili neko čudno šeta, govori ovo, nikada stvarno nisam se kao neka ostala deca podsmevao ili tako dalje. Tako sam vaspitan bio da uvek nekako gledam stvari iz nekog drugog ugla, da pokušam da razumem i neke tuđe probleme, ovo ono. I iz tog razloga sam ja i ustao i, da kažem, odbranio je u toj situaciji, ne znajući u stvari za ovu njenu priču. Ali opet, vidiš, ona se kao ljutila, zašto sam baš ja to, ali ja to ne gledam tako. Ja, na primer,
da sam na njenom mestu, ja ne bi meni zamerio ovo. Ali opet kažem, imamo radoće razmišljenje. Pa ne bi, razmišljen. Zato što, opet ti kažem. Jedino što tebe tu bolite i... Kod mene je drugačija situacija, kapiraš i ti da ja sad ne mogu isto da gledam tebe, Demira, Janjuša ili ti ne znam nijako, kapiraš i ti to. Ja sam od tad razdvojila ljude. Ja sam rado duša ođe za sve i samo odaberem za koje ljude može da me dotakne da kad mi nešto kažu. A nije, a ne, opet ti kažem ne kapiraš. Ne razumemo se sad, o čemu govorimo. Pa ne možeš da me razumiješ, o tome se i radi. Nećeš mi nikad razumjeti i ja ne želim da mi niko od vas razumije. Dobro, ne, ne, ne. Hvala Bogu što me niko od vas ne razumije. Ne vezano za to, nego sad ovo što ja govorim. Zašto bi se meni zamerilo ako te branim? To ja pričam, ne znam li me neko razumije. Ama ja sam samo u trenutku... Da. Ja sam se uvrijedila, ja sam prije rekla zašto sam... Jesi ti slušao što sam ja prije pričao? Ja sam apsolutno slušao čemu ti pričaš. Ama ti nisi slušao, očigledno kao ni on. Ja sam prije rekla samo da danima je on to pričao i samo je Matea došao u tom trenutku kao da zna nešto. Mene taj pa pomisao da on zna, a da ćuti, da me nije pitao ništa. Ta pomisao u tom trenutku mi je bila katastrofalna. Šta, izvini, mislim sam. Jel ti mene razumiješ ono na čemu? Ama ja nisam rekao da me nije branio, ona, molim te, ne miješaj se. Ja ne kapiram. Nisam rekao da me nije branio, ja ne znam kako ti ne kapiraš. Ne, nemoj da skapiram, izvini, molim te, nemoj da se ljutiš. Dobro, onda nemoj ni da kapiraš. Neću, nemoj da se ljutiš, ja ne mogu da skapiram da... Ma ja se ne ljutim, ali imam dobru namjeru, da želim da odbranim i da sam ja uradio lošu stvar. Ja to ne mogu da skapiram sve i da sam znao za situaciju. Ta tvoja rečenica me prosto izbacila iz takta, jer sam u tom trenutku kad si izgovorio tu rečenicu, a ja mislim da ti ne znaš tu situaciju, znači mislim u tom trenutku... Ajde uzmemo da je znam. Šta te tu nervira? Kako me ne nervira? Što želim da te odbranim od osude. Dobro, ali zamisli ti znaš tako nešto bitno za moj život, najbitnije, i ti dođeš i kao blejiš sa mnom i ćutiš o tome. Pa ja bi da znam tako nešto tebe pitala, jesi okej, mislim, čula sam, razumiješ neko je tu pričao pa ono. Ja kao tvoj dečko u tom momentu sam morao da znam tu stvar. Prvenstveno to. A druga stvar, mislim, ne razumemo se, ali to je okej. Ja stvarno ne vidim sve i da sam znao, uzmimo da znam. Jesi li rekao prije da si tu situaciju sad izuzeo, a sad pričaš o njoj? Jesi li rekao to na početku ovog razgovora? Sad je on u situaciju više ne gledan tako, nema potreba se više raspravljamo oko toga i sad opet dođeš i raspravljaš o tome. Ne, sad pričamo o tome. Daj, brate, ako smo završili tu situaciju, da se ne vraćamo više na nju. Ljudi, sam ja lud. Jesi. Jesi, brate. Ja ne znam sam ja lud, majke mi. Ne, ja ne želim da pričam o ovome, generalno. Ne, okej, to je, da evo, nećemo da pričamo. Znači, prosto ne želim. Ja pričam, ja samo pričam o situaciji gde ne vidim da se vam ništa lošo radi. Eto, to je to. Dobro, nisi. Okej. Pa šta treba, šta hoćeš više da kažem? Ja sam pogrešno odreagovala u trenutku, jer sam bila iritirana danima. I šta je ljudi tu nejasno? Šta to što... Ja ne znam, ko da mene ne može nešto ođe da povrijedi? Mene to jedino ođe može da povrijedi, nažalost. Pa da, možda te povrijedi kad te neko osuđuje zbog toga, zbog toga načina, ali ne možda te povrijedi kad te neko brani za to. Jel me kapiraš? Dobro, dobro. Ja gledam svoje perspektive, ti svoje, i eto, zato to nisi razumio, a mene ne razumije, to je skroz okej. To je okej. Pa eto, eto. Eto. Dino, volao bih i tebe da čujem na ovu temu. Jo, kak je on vezi ima. Samo taj dio nijesam. A vidim da bi ti voljela da se pridružiš, ne prestaješ s komentarima. Pa nemaš pravo, zato što je nas pitao novinar. Dobroveče, Jovane. Dobroveče, Dino. A i ti voliš ovdje pored Mateja da provodiš vrijeme, znam ja to. Znam ja to. Ja bi samo komentarsao... Nikad mi nismo bile drugarice. Nikad nas dvije nismo bile drugarice. Ovdje nisam ti, nisam drugarica, nego sam Magdalenom, Sandrom Čapić... Anđela, priča Jovan. Ali sam kutiš koja je pošla. Izvini, Jovane, molim te, samo sam morala odgovorim. Dobreće, Jovane, ja bi samo prokomentarsu... Evo, samo da te pitam, pošto sam čuo da u pozadini komentarišeš... Čovek, ne čujem te, Jovane. Evo, samo da te pitam, pošto sam čuo da u pozadini komentarišeš, šta se to oni konkretno ne razumeju, njih dvoje? Pa ona konkretno nije razumila šta je Matej uradio. On je nju branio, znači, od Marka. I onda je na kraju opet on ispao kriv. Kako god okreneš, on ispada kriv kod njih. Viš da je živ. Ama ja sam se njemu izvinula za to 16 puta, šta je sporno? Ali on u svakoj situaciji, koja god da situacija da se desi, on ispada kriv kod tebe. A to možda u tvojim očima. Pa nije u očima, skoro svi za drugara. Ama ja sam mu se izvinula za tu situaciju radio 16 puta. I za jabuke ispao on kriv. Sad samo pričamo. Pa nije on ispao kriv, ja priznala. Ti ga napala i za jabuke. Ja ga napala. Pa jesi napala ga za jabuke. Ajde, šta si ti slagala za jabuke? Pa ja sam ne priznala, šta hoćeš, napis me. Što si ga napala poslije emisije? Ja njega napala. Jesi napala ga? Napala, ne sjećam. Za jabuke. Reci, jesam li?
Da, zamerila si mi kako sam te i u toj situaciji odbranio. Jest. Kad si ti rekla da ti je Magdalena dala... Ja sam, jesam. Tako je bilo, pa nećemo sad da pričamo da nije bilo tako kada je bilo. Dobro, ja pa ostavim. I to je okej. Anđela, on maksimalno stoji iza tvoji leđa i opet ti ne valja. I on opet tebi ne valja. On meni! Ne valja ti! On je mene ostavio, ne ja njega! To te najviše boli, ti bi da se boliš po negativnosti. A što ne napadete svi ovdje? Ljudi moji, nije Stefan, ja samo komentarišem ono što je bilo i kako.